Da bi pronašli izveštaj o svim izdatim fiskalnim računima iz programa Avokado, potrebno je da kliknemo na meni Izveštaj i odaberemo opciju Evidencija prometa. U prikazanoj tabeli vidimo sve poslate fiskalne račune za podrazumevani period od početka meseca do danas. Vremenski opseg možemo promeniti izborom početnog datuma. Za krajnji datum potrebno je odabrati uvek za jedan dan veći od željenog datuma. Nakon klika na dugme Pretraži, u tabeli se prikazuju poslati računi za izabrani vremenski opseg tako što je poslednji poslati račun uvek na vrhu tabele. Na dnu se prikazuju ukupne novčane vrednosti sa i bez poreza, a posebno treba obratiti pažnju na kolonu Troškovi, koja daje iznos vrednosti od 30%. Klikom na dugme Snimi u fajl, prikazani izveštaj možemo snimiti u Excel formatu sa imenom koje sadrži datum i vreme nastanka. Na kraju dobijamo poruku da je fajl uspešno snimljen na vašem računaru.